Ćao svima! Vi ste na uvodnom klipu YouTube kanala Zajebant. I u ovom klipu ću vam reći šta ćemo mi snimati na ovom kanalu i zašto se on zove Zajebant. Dobro, znači kao prvo, zašto se ja zovem Zajebant i zašto se ovaj kanal zove Zajebant. Znači, sad ću da vam objasnim. Zove se Zajebant, zato što sam ja Zajebant, zato što ću ja se zajebam. Razumijete, zajebavam, zajebant. I zato što ću ja se zajebam, zato sam ja Zajebant. A što se tiče toga šta ću snimati, bit će tu raznih stvari. Recimo, mogu snimati neki horror video možda. Jaj, ove kineske baterije. Ugušću se od ove maske. Dobro, možda horor snimak i nije baš najbolja ideja, ali sam siguran da će neki gameplay dobro doći na ovom kanalu. Šta je bre s ovom strujom više? Dobro, možda ipak neću snimati gameplayeve, ali zato sam siguran da ću moći da snimim neki super tutorial. Pozdrav svima! Danas ću vam pokazati kako da napravite YouTube kanal. Prvo treba da uradite je da odete na Google. Prvo što treba da uradite je da uključite, ukucate onda i onda kad ste to radili, onda uradite ma nisam ja zove. Dobro, možda ja realno gledano nisam ni za šta. Ali sam siguran da ću nas vidjeti u sljedećeg klipa. Ćao!